Sad ćemo da prekinemo još malo, da vas ne umaram, da zaokružimo taj deo. To je dakle neka priča, do 60. godina smo razgovarali. Kasnije ćemo kritički da se na neke stvari osvrnemo. Ali kad sve ovo sumiramo, rekli smo na početku kakvi su karakteri ljudi bili, kako se živelo. Do 60. godina Pirot je imao i boju, i miris, i znali se česme, i parkovi, i sarlah, i stadioni, ljudi pošteni, vredni, Tigar počeo. Dajte mi tu, sublimirajte mi sve to. Pa znaš šta, do 60. godine verovatno su Piroćanci vodili glavnu reč. Međutim, ja ne znam, sada pošto... Jesam dobro omeđao do 60. godine? Dobro. Ili možda da pomerim malo? Pa možda i malo kasnije. Dobro, jedno. To ćemo da nastavimo sutra. Sve jedno. Ali, kažem, Piroćanci su tu vodili glavnu reč. Pogledaj sada ti tim, recimo Levski ili Pobedu. Svi su to bili Piroćanci koji su igrali, osim Boška Beograđanina koji je bio, ne znam iz kojih razloga došao ovde, koji je igrao ovde za Radnički posle oslobođenja. E tako. Međutim, tu su sve bili Piroćanci. Boško Crni, jel di? Ne, Boško Crni. Boško Crni i Jan Đelković, on je igrao za Pobedu, ako se ne varam. Da, Boško, da, dobro, Boško. Nije bitno. Dobro, ali bio je Boško Buvalča, ne znam... Boško Buvalča, da. Dobome, ali je bio Boško Beograđanin, koji je kasnije bio i... U Tuzli je bio... Imao neki visoki čin, bio komandant te oblasti, Tuzlanske oblasti. Gde sam ja inače služio vojsku. Međutim, ja ne znam sada kako izgleda tim Radničkog. Bolje međutim, da ne znate i o tome ćemo na kraju. Da. Jedino znam da tu, ja sada stanujem tu u Slovenačkoj ulici, u susednom stanu, tu su bile dva ili tri crnca. Prema tome sada imamo ovde, ne znam iz kojih razloga... Međunacionalni tim. Bili su i otišli. Sad ima neki novi. Ne znam ko je sad. Da, nije bitno. Dugo nisam odlazio na utakmici i tako da ne znam. Inače, utakmica je za mene bila nešto... Utakmica, pozorište, igranke, institucije...